izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim 12. po redu automatizovanu biciklističku stanicu kao deo našeg NS Bike sistema, a posebno mi je drago što je baš otvaramo na dan koji prethodi svetskom danu planete Zemlje. Jer upravo trudili smo se da afirmišemo vožnju bicikala i na taj način direktno doprinosimo očuvanju životne sredine i znači smanjenju svih negativnih efekata po životnu sredinu, odnosno prirodu. Vi znate da smo mi u ove 4 godine izgradili negde oko 7 automatizovanih bicikala u svim delovima grada. I sa ovom stanicom mi smo napravili jedan respektabilan sistem, jedan ozbiljan sistem alternativnog prevoza u gradu.